Infrastrukturno opremanje radnih zona u Bačkom Jarku biće završeno 4 meseca pre roka, rekao je sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Aleksandar Sofić. Njihovo opremanje doprineće da opština Temerin bude ne samo konkurentnija, nego i investiciono atraktivnija. Projekat su finansirale pokrajina i lokalna samouprava, a obuhvatio je radove na 2 km kanalizacije i asfaltiranje puta do industrijske zone. Na taj način, kako kaže predsednik Zec, opština ima radnu zonu koja ispunjava sve uslove za rad privrednika i otvara mogućnost za dolazak novih investitora. Na taj način ćemo moći da priključimo privredne subjekte iz radnih zona u 21 i 26, ali potencijalne nove investicije koje očekujemo, ali i priliku da priključimo na kanalizacionu mrežu 63 domaćinstva koje se nalaze u ovoj ulici. Drugi projekat koji radimo je kolovoz koji se takođe nalazi u Cara Lazara. U pitanju je preslačenje i širenje ulice, putne infrastrukture. Imali smo 3 metra i bila je jednosmerna ulica. Sada je taj put 6 metara i bit će dvosmerna. U radnoj zoni ima više od 400 radnika, čije poslovanje je zavisilo upravo od kanalizacione i putne infrastrukture. Na ovaj način smo im sad omogućili da mogu da sprovede sve kao što nalažu zakonske regulative i na taj način smo praktično sačuvali tih 400 radnih mesta, ali i omogućili potencijalnim kako proširenje njihovih pogona, tako i dolazak novih investitora u opštinu Temerin. Konkurs pokrajine za sufinansiranje infrastrukturnog opremanja industrijsko-poslovnih zona je završen i razmatraju se prijeve. Za početak naredne godine planiran je još jedan konkurs za koji će biti izdvojeno 500 miliona dinara.